Život si mi promenila. Šta bih mogao, ljubavi moja, poželjeti više od tebe? Ništa. Niti želim, niti mi treba. Godinama sam u mraku. Tražim svetlost, pipam izranjavanim rukama po oštrom kamenju. Ne bi li ih našao neku pukotinu da nađem izlaz iz tame. Moja odora je u dronjcima, podarana od prepreka i prljava od laži i prevara kojima sam okružen. I bi svetlost, ti si ušla u moj život, onako tiho, suptilno i bez mnogo pompe. Ali došla si da ostaneš. Zaletila si se za moju dušu, volju, kompletno biće. Rane su se povukle. Lice mi je opet lepo i nežno, a odora blista od čistoće. Izašao sam iz tame na sunčani dan. Prihvatila si moje ruke i utisnula poljubac u usne koje nisu odavno ljubile. Ruke nisu odavno grlile, a srce nije voljelo. Ne ovako, ne kao tebe, ni blizu. Dala si snagu da izađem iz svoje čaure u koju sam se uvukao davno. Oslobodila si mi srce ogromne težine. Dala onu iskru života koja mi je nedostajala da me pokrene. Isplivao sam na površinu, sada regenerisan, svoj. Znam šta želim, siguran u sebe, zbog tebe, zbog tvoje lepote, nežnosti, podrške, izazova. Ne znam zbog čega, samo znam da moj život više nije isti.